uopšte nisam ambiciozna. To je moja najveća prepreka. Rekli ste mi da ste nastupali sa Draganom Mirković, sa Lepom Brenom i sa Sašom Popovićem. Pa kakvi su oni bili za saradnju? Pa bili su fenomenalni. Saša je bio onako opušten, izađe na binu sa recimo fudbalskom loptom. I onda Brena otpeva svoj blok, onda nastupa Saša, pošto je tada imao onaj duet sa Zlatom, taj duet sam ja sa njim pevala. Eto, to možda niko nije znao. Baš je Saša 100 puta došao i prišao: Zorice, lepo ti peveš, ali mi je našao jednu zamerku, mnogo si statična. U Švajcarskoj smo uglavnom radili 4 meseca turneju i onda sam ja bila ta kao predgrupa i pevač koji će pevati sa njim duet. Eto. Kakvi su bili Brena i Saša Popović? Divni, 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 baš onako ljudi, mislim, ja sam u Brenu pogotovo gledala sa oduševljenjem, ona je zvezda bila i ostala najveća na ovim prostorima. Jako je bila divna, jako pažljiva, uvek da izađe u susret, družila se sa nama muzičarima, običnim, s orkestrom, nikada da se odvoje, odu tamo negde zasebno sa nama, delili dobro, zlo. Ali imate neku anegdotu sa nastupa? Konkretno koja vas vezuje za Sašu Popovića i Lepu Brenu? Pa imam jedan nemio događaj gde su nam u Lozani recimo bacili suzavac, pa smo morali da bežimo dole u podrum. A ko vam je bacio suzavac? Pa ne znam, neko iz publike, da li je to bila neka igrarija, ne znam šta, pa smo bežali, pa nas je posle policija isprovodila i otkud znam već šta se sve izdešavalo. Mi smo se vraćali ponovo da odradimo taj koncert, kao security su našli toga ko je to uradio, u suštini nisu našli pravog čoveka, pa je on ponovo bacio suzavac i onda su rasturili koncert, eto tako, ali oni su sa nama bili do poslednjeg. Jeste danas negde kontaktu sa njima? Ne, ne. Ste sreli nakon toga? Nikad. Ne znam da li bi se oni mene isetili uopšte. Ne znam da li. Saša ima jako pamćenje. Vidim da on pamti iz od kulina bana, što bi se reklo. Baš, možda bi se isetio, ali eto. To je bilo onda kada se on bavio pevačkom karijerom, ali ne dugo. Bilo mi je lepo. Lepo iskustvo i lepo druženje. Hvala vam puno, Zorice. Hvala, najlepše.